I dobar dan ljudi, danas igramo ponovno Minecraft Pocket Edition, druga sezona, epizoda čini se 5. Dakle, završili smo ovdje ovu kuću i unutra imamo 2 stanara, stvorili su od nikud ovdje i ostavio sam ih neka ih, da im prave društvo. Ok, sada ne znam šta ću raditi drugo. Ajde da. Počeo sam praviti počeo sam kopat pijesak, imam pijeska, zapravo ne treba. Ok, još uvijek sam prehlađen. Ajde, sad ćemo napraviti ovu peć, možda imam. Nemam. Ajde, dobro imamo. Šta? Nemamo za peć. Dobro, onda idem na brzinu to da riješim. Ok. Jo. Zamislite ovdje da ima ulaz u neku pećinu, jebo. Ajde, dobro. Da sad imamo dovoljno za kamin. Za kamin mene uvijek za peć. Ma, plivaj ti. Ok. Bježi tamo baš. Nema izlazi, jel daš? A di je telo? Evo ga. Mislila sam da mi je telo pobjeglo. Ajde napokon. Tako, sad ćemo tebe staviti tu i pa mi pravi stakla. Ajde, stavit ćemo ove 6 ovih, onako vam ne trebaju ni za što. 5. Ok. Šta još mogu napraviti možda? Samo... Ajde, uzet ćemo sliku jednu. I... Šišta. Ok. Eto, uzet ćemo ljestvo jedno. Žao mi je, morat ćemo vas roknuti. Sorry. Niste mi baš simpatični. Ok. Šta sada? Da se stavimo sliku ovu, nju ćemo ovdje. Jesi velika, brat. Ajde, dobro. I to je nešto. Da malo uredimo ovo ispred kuće. Ružno mi je ovako kad izgleda. Kaj je ova trava sve okolo, ko da sam divljak neka. Sad bi mogli zombi početi dolaziti. Ok. Ajde, je li gotovo staklo? Je. Ok. Sam malo... Sekira je tu. Da možemo da špioniramo zombije šta radi. Evo ga prvi zombi. I pauk. Žao mi je, vi ovdje ući nećete.
Ovo mi krepo. Super. Malo ćemo njih pionira da gledamo šta radi. Svim gledat ćemo rade ili išta. Nisu baš izgleda zainteresirani za mene. Ajde mi prespavamo časkom. Ok. On se već duše. Još tamo. Malo opali pauk. Tebe treba malo. Baš ti hvala. Pa za malo upalje ovdje. Ti mi trebaš za bovu. Dođi. Hvala ti, baš 2 sam dobio. Vidi još jedan. Vi ste se tu nakotili, đubrad. Šta diraš kokoši, đubre? On mi se kokoši. To su moji kokoši. Đubre bezobrazno. Tek ovako ujutro kad se ustaneš iz ovog Minecrafta vidiš koliko ti je zombija bilo pred kućom. U ovim ostacima njihovi. Da vidimo sve što možemo uraditi. Imamo li šta za bow? Ma jebo to. Čekaj, šta mi uopće treba za bow? Da pojma ne. A još ćemo se da... Ovdje ćemo ovako samo malo. Ajde da skopat ćemo dolje nešto. Zapravo ne trebam kopati. Ima vam u okuci što sam počeo onoga grevo. Gdje creeper, odakle tebe živog sada? Alo, bo? Baš ti hvala. Prepade me ova krava jel. Ajde ovo bar lako, a ne. Ti mi ne trebaš tu. Ne trebaš ni ti. Baš se napravio mjesto sad. Šta ćemo sada? Koliko imam ja ugled? Samo 13, da ne seri.
Aj, dobro. Samo ovdje gdje je ona kuća sada moja. Samo... Mislim da je vam. Je tamo. O, vidi ovo je skeleton bi. Je baš super da imam sad strijele. Ti dođu. Stani. Hvala. Samo malo. Sada idemo, ne znam šta ćemo sad craftat, možda ne možemo ništa. Dobro, bar imam strijela, ajde. Ko išta. Dobro, imamo 6 strijela, ali šta mi treba za bow? A, stik. Jesam glup, ja zaboravio da nemam više ništa po... Evo. Okej. Evo fishing rod ćemo uzeti, pošto smo tu odmah do vode. Sad se opet mrači malo. Pokušat ćemo opet sad malo. Samo gdje mi je fishing rod. Valjda ćemo opet zadešti. Evo vidi dolje ovoga. Ima zombija ih. To, dođi. Dođi. Ajde. Ništa. Ja nemam sad ideje šta da radimo. Ajde. Ja samo ću iskopati malo pijeska. Eto, bar to da uradim prije mraka još. Evo kuća. Evo ga. Polako zombi dolaze. Toga. Čujem ih već negdje. Mogu li spavati? Ne da mi da spavam. Evo ga. Jeste ljudi se vi raspavali. Ja jesam. Što me briga? Okej, ljudi, evo nas opet ovdje. Sada u sljedećoj epizodi ćemo napraviti put ovdje oko kuće. Eto, hvala vam što ste gledali, podijelite ovaj video, lajkajte, komentirajte, šerajte.